Слово файти, która odporna na wszelijakie klimatske условия i na rižni huroti. Za pokarmu najvolji pažicu, a ljemke travi njet, davaju im še rižni poljoprivredni odrutki, silaža kad je jest, a koncentrati i industrijni dodatki nigda. Sistem držanja krava tele i samim tim, znači, Angus ima jako dobar prirast, lakoću telenja jer teli jako sitniju telad i samim tim imate manje potrebe oko Angusa i manje, znači, održavanja. Nisu zahtevna goveda, znači ne treba da ih zasuškavamo zimi i ne trebamo neke specifične uslove da im pravimo. Na minus 20 i plus 40 što je bilo u prethodne 2 godine ovde, apsolutno su izdržala, 365 dana su na polju. Bujaciše do specijalizovane klanji posilajú až keď dostihnu 650 kg, a ich meso má specifični smak i vipatrunok, má mramorovanu strukturu i pravi je delikates. Mi sa ovom farmom ovde ne možemo da podmirimo te neke potrebe, da kažemo, Beograda i okoline. Trenutno naše meso je u Mercaturu u Beogradu i po nekim restoranima. Meso njetunje, ali za teraz konzumentov jest, bo tota farma u Srbiji má len jednoho konkurenta u serbskim keresture, takže možljivosti za vývoz praktično neohraničeni.